reći da će u 12. Ako ne idem u 12. neću više nikad suditi. Pa, ja mislim da ćeš dobiti zabranu suđenja. Ma ja isto mislim. Što polažiš? Ma poaš. Ali ti to onda, pa i meni je teško. Ja mogu, ne mogu, ne smislim to. To je nije. Moraš kad da li, sad ili dva? Za treći dan. Šta onda moraš s tim? To mi. To je nazvijek najveće, najveće da bi ili ne smislim. Ja sam na trećem. A ti moraš prodavati da ti se odgovorio da. Ja sam u teškom, ona. Ja sam već 3 godine druga, ja sam već 3 godine treće. A koliko je razlika u novcima? Pa da između treće i prve 100 kuna. Zamislio ovo sam Turino odsudio 3 godine. Znači čuda sam bio. Znači ona je 3 godine 100 kuna više. Ovo više manje. A ti mora kupiti ovo godina prvo da ti mogao biti tamo. I ti će dobiti još koliko je veći problem. Jebi ga. Tu guliš u trećoj, ti si gori od mene. Da bez uđe ti guliš. I to imaš drugi dan sada prijaš. Ma moraš polagati. Isto moraš. A isto. Mogu si prije platiti. Dobro, drugi, a da. Ne možeš položiti, ne možeš položiti za drugi, treći, ali ja imam već drugi, pa samo vrnaš, onda mogu. Čuj, onda ću stav na drugi, a kad ćeš na prvi? Ma je, pa da je neke forme nešto. Da. A zato je to... Zato je to i problem. Pa da, da. Kojim se... To je uvijek. Ja to kako da sam. Ko bi to bilo? A kad da bar znam 6 formi pa ne učim još 4. Ali ne znam ni jednu. A da, sjetio bi se. A da, 50 kuna više, 3 godine, ispato je isto. 100 kuna sam mogao da će. A mogu se. Znači, turnira ko u priče. Na državnom sad umjesto 600-400. 400, pa 2 dana. Ti ne da mi sili sa to. Pa ne bi nija išao. A to tam onda doma ti ćeš pojesti popi. Da, pa doće 200 kuna. Ne bi ne puti troško, da će se malo spavati. Ma neće ni to. Pa i to mora da. A vjero. A ti volontiraš? Ja volontiram. Ne, dobro dok je na nule, dok ne ide u nima. Ja odem u Split na nule sam. Izgubim 2 dana života. Ja to radim iz ljubavi, kako vi ne pošli. Evo tebi onda iz ljubavi pa radim malo više. Više boli pa radim.
je gotovo. Evo se ovako da pravi. Ovo je jedva preživjelo. Ovo je skup.